Kad imate super moći, možete da bacite auto ako vam smeta, da se teleportujete, trčite najbrže na svetu, a danas ćete vidjeti kako bi to izgledalo u stvarnom životu. Zato ako gledate slike nekih lepih destinacija, svi biste hteli tu da putujete, ali to je daleko, ko će putovati tamo? Ali stani malo, ovdje je mislim otkrio tajnu, on može da se teleportuje, pazi sad, izabere bilo šta na globusu, ali shvati da mu je predaleko. Tako da će sad naučiti da se teleportuje, ljudi, ako ovo bude radilo, možete svi vi da uradite isto i da se teleportujete kao on. Znači, uspio da nekim koordinatama ovdje izračuna nekim matematikom, znači neke brojeve piše ovdje, ko zna šta se dešava, ali stavio je neku stančicu koja navodno može da teleportuje ljude. What? Šta je ovo? Ljudi, ako ovo bude radilo, ja ću plakati od svega. Vidi, on je uspio ovdje nešto da napravi što sija i što baca munje, što je malo loše. Ali, vidite da je napravio sada formulu da kada uđe u neku stančicu može da se teleportuje i sad će to da napravi. Znači, prvo mora da napravi kutiju u koju kada uđe, teleportuje se bilo gleda svetu. Pazi kako ovo izgleda, ljudi, ima crveno dugme i piše teleporter gore. Da znate da vas to teleportuje. Wow! Ovo je predobro. I, čekaj malo, ću to stvarno sad da testiram. Hej, okrene ovo dugme i onda klikne ovo crveno. Nešto sija. Oh my god, ljudi, ako ovo bude stvarno radilo, ja ću ovo probati. Stani malo, šta se dešava? Ne. Kao što vidite, sve sije odjednom. Alo, ja vidim plažu. E, stani malo, nije radilo. Jeste vidjeli plažu na sekund? Ne! Sve je nestalo! Gde mu je nestao teleporter, ljudi? Znači, bukvalno je kutija bila u njegovoj dnevnoj sobi, njemu sad ništa nije jasno, gleda u matematiku. Nestao mu teleporter! Čekaj malo, da li će uspjeti? Setio se neke ideje, nešto je napisao ovdje, hoće da napravi napitak. Dobro, napitak trenutno bukvalno sije i roze boje. Malo će da podsjeća na rock sok ako bude crveno, ne, ipak je zelene boje. Čekaj malo, e, sad je skroz plave. Stani malo, ako ovo popije, hoće uspjeti da se teleportuje? Pokušao je da uradi to sa ovime. O! Radilo je! Nema više u sobi. Znači, izgleda je uspio da teleportuje ovo što treba. Čekaj malo, ako on to popije kao što je sad uspio, da li će se teleportovati? Ljudi, ja ću probati sa rock sokom, ne znam da li će raditi. Ali, gle ovo, znači sve mu se ovako pogled menja. I, teleportovo se, sred nekim šinama. Ne, ubit će ga. Ljudi, ako krene voz. Ne, krenuje voz, mrtav je, znao sam. Trči, trči glupane. Šta se desi ako umre? Ne. Mislim da mu nije uspjelo. Oh my god. Udario ga je voz i sad je na Antarktiku. Ovaj lik je napravio potpuni problem. Napravio je napitak koji ga teleportuje i kada umre, prebaci se na drugu lokaciju, tamo ga nekim ostrovom na sred Antarktika. Ej, uzem u ruke, okej. To je malo čudno, ali čekaj malo, ako može da iskontroliš i gdje se teleportuje? Šta? Sekretini ga na svemir poslao? Oh my god, ljudi, šta se dešava? Vi imate super moć, kada ostavite like, nešto će da se desi. Tako da uradite to sad. Ljudi, zašto sam ja nestao? Alo, šta se dešava? U pomoć, kliknite subscribe da se vratim. Oh my god, radilo je. Nemojte više to da radite, molim vas. Očigledno mu je radilo, ali kao što vidite, ne! Teleportovao se na sred neba! Jao, i sad kad padne dole! Okej, teleportovao se nazad, valjda će se vratiti u kuću na kraju. Ne, nije u kući. Ljudi, šta je ovo? Trenutno se nalazi u sred neke. Je li on to u grobu? Da, izgleda se teleportom u nečijem sanduku! Jao, jel ti mene zadaš? I krenuo da curi zemlja dole! Okej, vratio se dan od kući. Jao, i glupane, ajde reši ovo da možda se teleportuješ gde hoćeš. Znači, trebalo bi da stisne na globus i da se teleportuje tamo, a ne ovde. E, vratilo mu se sve. Čekaj malo, krompir je bio na letovanju sa devojkama. A on nije. Okej, sad će da napravi formulu i da reši jednom za svakda. Čekaj malo, video je TV i to mu je dalo ideju. Šta će da uradi sa TV-om, to me iskreno zanima. Portal gun. Napravit će pištolj koji pravi portal. Bukvalno ti otvori vrata. Ej, stani malo, video je nekog čudnog lika koji prodaje stvari na ulici. I rekao je, čekaj malo, imam ja ono što tebi treba. Dao mu je činovsku kutiju u kojoj se nalazi šta? Čekaj malo, ima nacrtano nešto na kutiji kao da je opasno. Ljudi, ako sad uspe, ladno portal gun. Wow, ovdje ima neko dugme koje ako pomeri, okej, uključio ga je. Pazite sad ovako, ako ne znate šta je portal, tu je neka vrata koja kada se otvore, možete da prođete kroz njih i da budete na drugoj strani planete Zemlje. A da li će to da radi ili ne, to je sad dobro pitanje. Jasno mi je, znači stavi vrata sebi, a stavi druga vrata recimo na svemiru. I onda će da se teleportuje tamo gdje je pustio druga vrata, ajde mi da će da radi. Znači, ispod vode, ne, to je loša ideja. Ne! Jaj!
Ja ne mogu da verujem. Otvorio je portal do mora i sad mu je cela kuća ispod vode, a u ovaj lik je najluđi naučnik na svetu, ništa mu nije uspelo, ljudi, ništa mu ne radi. Kako će da zatvori sad ovaj portal? Cela kuća mu je ispod vode. Pa neće doći neka ajkula. Oh, dobro je, zatvorila se vrata sama. Znate šta je problem? Sad mu je kuća ispod vode i ne može ništa. Ja ne mogu da verujem. I kako će sad, šta će sad da uradi? A pre toga pozdrav za Andreja i Janu, jer je stigao novi vatreni Rockfam Dux. Vi ga sad možete poručiti na desno.com kroz shop. To je sajt na kom se nalazi najjači vatreni Dux. A čim vam stigne, šaljete mi vaše slike kao njih dvoje. Da i vas pozdravim u klipu. Ne zaboravite, ostavite subscribe. Da ne propustite vaš pozdrav i vašu sliku u sljedećem videu. Ovo će se ugušiti, ljudi, poplovo je napravio u kući. Ajde, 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 nešto uradi, glupane. Smisli, će li to da prođe kroz prozor koji je otvoren u kupatilu? Ajde, izađi. Pokušava da... Ne. On će da pokuša kroz WC šolju nešto, ti me ne zezaš. Pustio je vodu kroz WC šolju i to ga je poslalo, gde tačno? A, nazad u kuću, okej. Pazite ovako sad, jedini problem je što ima puno mrtvih riba u kući. Vidite ovo, i sve je mokro. Ja ne mogu da verujem. Okej, sve je očistio, ja i sad vidimo da li će uspeti. Da li će uspeti da konačno napravi... A, skliznuo je na ribu. Čekaj malo. Probudio se na plaži. Kako je to uspeo? Okej, ima kokos u ruci. Kao što vidite, sve je sjajno. Jel to njemu po... Stani, izgleda mu je radilo na kraju. Sjetite se da je hteo da se teleportuje ovde. Ej, stani malo, što se dešava? Zašto je sve blurovano? A, to je bio samo san, očigledno. Očigledno, do sad nije uspeo da napravi teleport mašinu. Ali cela kuća mu je uništena potpuno. To je očigledno bio samo san i teleport mu nije radio. Okej, ovaj lik ipak nema super moći. Zamislite da se zostavljač ide vam se zapali pita. Okej, to nije toliki problem, pita je top. Ali znate šta, kasnite i treba da pod hitno krenete. Ljudi, ovaj lik ima super moći i sad ćete vidjeti kako to izgleda. Ohoho, već je razbio prozor da mi prošao. Ali čekaj malo, ne trči baš najbrže. Ne, auto mu je zasmetao. Koji, šta, ne možda prođe od auta. Ma beži, auto pomerio i njega. Ovo je tek početak. Ljudi, kad vidite šta sve njih može, nećete verovati. Molim, zašto uzo kartu za smeće? Je li ovo rakun? Ne, poješće mu. Okej, za sad je uspio da se izvuče nekako i vreme da odnese pitu kod čoveka koji je poručio. Ne, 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 opet rakun koji mu jede pitu. Ajde, skloni ga. Lik ima sve super moći, a rakun mu smeta. O, zaglavio ga je za znak. Okej, znači mora da stigne svake sekunde, jer ako ne stigne, gubi posao. Vidite da treba da skrene levo. Čekaj malo, pravo i... O, kroz šumu! Okej, ovo je malo čudno. Kako će kroz šumu da proće? A da, ima super moći, tako da može sve. Ovdje će ga 100% napasti medved, ljudi. Ja sam siguran, ili tako nešto. O, uspio kroz drveće da proće. Trči najbrže što može. A, pauk! Skladi to, dobro je. Gde je čovek koji je poručio, je li ovo moguće? Ne, prvo rade će uzeti, to je to, ljudi, gotovo. Sad mora da uzme kamen da pogoti vrade i da vrati svoju pitu nazad. Kako ovo izgleda, ja sam u šoku. Je li ovo Yeti? Ako ne znate, Yeti je monstrum iz šume. Beži, glupane. Okej, uspio da se iz njega izvuče. Zapravo nije, udario ga je. Izvukao mu je pitu iz ruke. Oh my god, mora nekako, o, to je to. Zaglavio se za zid, to je za drvo, tako da može sad konačno da uzme i da se vrati, ali čekaj malo, gde li koji je poručio, ljudi, je li ovo moguće, došlo je sve do mora. Čekaj malo, šta će sad da uradi, ne može da pliva po moru sa pitom, je li moguće? Kaže mu, gde kaže strelica, napred, u more, pa da, je li ovo moguće, šta hoće, morati da se, vikladno pliva kroz okean, da bi dostavio picu. Znači kreće nevreme, lik pliva bez problema. I sam ja rekao picu, treba da dostavi pitu kao što vidite. Biće ga grob, ljudi, ovo je sad... Bio ga je grob, bez zezanja. Videli ste da je krenuo da sija odavde ceo. Ne, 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 ajkula. Ljudi, ovo je najteža dostava na svetu. Čovjek rizikuje život, ima dve ajkule ispod sebe, je li ovo moguće? Ovo nisu ni ajkule, ja ne znam šta je ovo. Aaaa, ajkula je ovde! Ne, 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 ne! Je to njega pojela? Ne, ovo je ona smešna ajkula koja je samo uzela mu pitu i to je to. Aaaa, uješće ga, ljudi! Oh my god, okej, uspio da izvuče pitu nekako iz usta. I rekao je, ajkulo, beži odavde. Da li će konačno snići i da li će dostaviti? Jako me zanima. Oh, stigao je. Stigao je do nekog ostrava. A, šta ga je ovo ujelo za nogu? Vidi, on je sad stigao do sreda nekog ostrava. Nema pojma gde se nalazi. Hej! Pa izgleda je ovdje čovjek... Neki beskućnik poručio pitu. Preko mora okeana to ostava. I nema para da plati. Je li on to umro od gladi? Ah, izgleda je umro od gladi dok je čekao pitu.
Ja bukvalno ne mogu da verujem. E, sad može ovdje da plati više. Dobre, stavi jedno 100 evra. Ja bih stavio, stavio milion evra za dostavu. Tako i treba, ovo je bila najteža dostava na svetu. Ja ne verujem, lik je dostavio u sred ničeg za milion dolara. Svi znate za one kamione koji prodaju sladoled. E pa evo ga, ovaj lik sad hoće da uzme, ne, otišao mu ispred nosa. Hteo je da uzme sladoled, ali je ekstremno brz kamion. Ali, vidite ovako, on će sad pokušati da ga najuri. Da li će uspjeti, sad ćemo vidimo. Okej, to taman krene, znači on taman stigne do njega i kamion ode. Ček je spremio i pare, sve ima. Evo ga, polako, šunji se da te ne vidi. Ne, krenuo je opet. Ovaj kamion kao da neće da ti proda sladoled. Okej, nema više sladoleda. Čekaj malo. Mora da smisli neku ideju kako je dođe do sladoleda. Vidi, napravit će ga sam. On ima super moći kao što se sećate. Tako da ovo neće biti baš najbolje. Šta, stavio je 500 kg šećera? Stavio je 6 tona mleka. Jel on normalan, ljudi? Okej, ja mu verujem da zna šta radi zato što ima super moći, tako da će znati šta je ovo. Ovo je neka mašina za pravljanje sladoleda koju nikad nisam vidio. Ne, šta radi? Ovo nije normalan, 100%. Okej, da vidimo šta je sad unutra. Da vidimo i... O, sve dim unutra, on normalno, ljudi, lik je bukvalno zapalio sladoled. Kugla sladoleda je tu. Čekaj, jel on to stvarno uspeo? Uspeo da napravi sladoled i sad će da ga jede. Okej, znao sam da je živ. Znao sam da nije normalno sladoled. On pokušava da ga uzme, ali krene da viče. Ne možeš da me pojedeš. Okej, jel on to napravio živo biće, a ne sladoled? Da, jeste. Okej. Daće mu cuclu da ne viče. Okej, ajde vidimo da će uspjeti. O, radi. Da li sad može da ga pojede? Da vidimo, da li će sad uspjeti? Ajde da vidimo. Uzmi kašiku i probaj. Ne, ljudi, ovo je bukvalno beba sladoled. Vidite ovako. Napolju je pao čak i mrak. Vidite ovdje. I on još uvek plače. Sladoled konstantno plače. Ja ne mogu da verujem, čovjek je napravio bebu sladoled. Ajde, daj. I neće cuclu. Neće. Pomera glavu, neće odavde. Okej, pokušao da ga uspava odavde. Lik je napravio bebu umjesto sladoled. Što je ovo? Ne, ukakio se izgleda. Čekaj. Stavit će ga ovdje u kornet. E, izgleda je to hteo sve vreme. Kao što vidite, sad više ne plače. O, sad je srećan. Dobro, i sad je nastavio da spava. Da li će uspjeti da ga na kraju pojede, ne znam, ali uskoro ćemo saznati. Otišao je da spava, pa ćemo vidjeti šta će se desiti ujutro. Znači, ujutro je odlučio da mu da malo šećera, zato što sladoled je od šećera, tako da kao što vidite, voli da jede šećer, očigledno. Ne mogu da verujem, ovo je najsveštija stvar na svetu. Dobro, pa sad je bio u fazonu, čekaj, ja mogu njega da pojedem. Uzet ću ovu kašiku i on dok jede, ja ću njega da pojedem. Da vidimo da li će uspjeti. Idemo, 3, 4, sad, ajde. Šta? Nešto mu izlazi? Zašto su mu dva oka? Oh my god! Okej, sad očigledno neće da ga pojede zato što je živo biće. Ja ne mogu da verujem, ljudi. On sad vidi stvari. Znači, nije samo da plače, nego i vidi i može i da hoda. Okej, stani malo. Znači, ja bukvalno... pao je dole. Jao, je li moguće? I kao što vidite, zaglavila mu se faca. Okej, može da se izvuče ako padne. Uči ga matematiku. 2 plus 2 je... Ajde vidimo da zna. Šta mislite, da li će znati? Okej. Jao, kako, 3 glupane, jesi normalan. On je samo hteo da pojede sladoled, a sad ima bebu sladoled kog mora da uči matematiku. Dobro, sad ga uči nešto drugo da čita, a on svira ovdje, razumete? Ja ne mogu da verujem. Zamislite da slučajno pokušate da pojedete sladoled i ovo vam se desi. Okej, uzet će kašikicu i sad će da ga iz besa pojede. Rekao mu je, kreni tamo ili ću te pojesti. Okej, otišao je, bacio je kašiku u kantu za smeće, jer očigledno neće da ga pojede, sad mu je žao, vidite. Čak i njemu pravi hranu, znači on jede slatkiše, to je šećer, a ovaj jede brokoli. Čekaj malo, je li on to njemu napravio čak i sobu, jel? Ti mene zezaš da je sladoled dobio sobu u kući. Čekaj malo, izgleda jeste, šta? Što mu to na glavi? Aha, okej, izgleda da ima kosu, ali je sad odrastao, kao što vidite, već je tinejdžer, bukvalno u fazonu. A, okej, ješću ako bi trebao. A, oće preli, sad mi je jasno zašto je besan. I oće sada jede, kaže, okej, sad može. Kako će ovo da se završi, ljudi? Ovi slaže sladjelicu, čekaj, je li on to postao deda? Bukvalno vidite kakvu kosu ima, ima čak i naočare. I hoće da slaže slagalicu. Očigledno sladoled kad je čovjek mnogo brže stari, jer kao što vidite, već je, ovo je već složio za 2 sekunde. Već je postao deda za par dana. On sad gleda ovu slagalicu i u fazonu je tako bi jeo neki sladoled, ali... krenuo je na fakultet. Dobro. I šta piše ovdje? A, piše da je prihvaćen na fakultet. Čekaj malo, mi bukvalno vidimo kako sladoled odrasta. Što će se desiti na kraju? Ima čak i telefon. Pa ne, ostavio subscribe. Nadam se da jeste. Okej, nosim u torbu i... A, on se sad seli iz kuće, više neće živjeti sa njim. I ovdje se pozdravljaju. A, kako tužno, ljudi. Kao što...
uzeo mu je zalogaj. Sada ne zvao policiju, jer to je kao da tebe sad neki čovjek krene da jede. I ovaj krenuo sad da beži od policije. Ovo se loše završilo, ljudi. Završit ću u zatvoru zato što je pojeo sladoled. Vi kliknite gore za sljedeći video. Ne zaboravite da dobijem duks sada na Rockfam shopu.